Че са неки се боите, а? Сто страни на енкра. Очетовето готе, сородник оки им ни прав, люди и се смрдујео. Ше најбол па валје, вашега спременливега срца. Же послушам, брат мој, кај ми буш поведал? Цел куп ствари, сестрица, ки се скривају во беседи. Љубим. Че имаш при игри срећа, мораш то искористити! Индобљени денар, варно не ложиш нас, подобне обрести. 20 златников ти врже на лето, 18 сребрников и 12 бакренцов, па ће их посудиш само по 8 и пол. Некај вам је мава поведати. Туди јас имам вама некај поведати. Повај, син мој, си же видел младо битје ки се именује Маријан и не станује ту близу? Сумоќе. Па ти? Слишала сам некај у неј. Натанкате тоа, ја? Всеч ми је, син мој, ако видим да се стриња стано, кај ти не на љупкост и крепостност, што ме намреч прожели. И надлочил сам задача на колечка денарја да се поручим из њо. Одлучили сте се правите да... Да се поручим из Маријан, ја? Инче би лако избирала, би узела едино за њега. Зато ми је супруг ки ми га хоће дати, уше боле грозно, грозотно му. Не замерите, прељубезнива, кер прихајам пред вас знаочники. Се вим да ваши чари кар бијеју в очи, и да не потребује наочников, кдор их хоће запазити, а на осе задње туди звезде гледамо скузи лече. То ищи как ще ни сход. Најди начин да пресекаш кар си наплетла. Ја ни тако препросто. Најхуја је по мојам то, да је ваин оче. Ја? Пач ваин оче. Рај сам уживал об погледу на њу. И нич несподобнега ни оскрунило чувства, ки се ми га надиховале нејне лепе очке. Се говори о негото љубици! Да, господ, кој ваша хчи спознала чистост моја љубезни, сва си дала беседа.